ja i moj brat po prababine linije Simeon, ima, došli smo na groblje u Strojkovcu, tu su i šopovi sahranjeni i u potrazi smo za prababom kraljicom, to znači da smo po prababi kraljevskog porekla. On mi je doveo da mi pokaže, spomeni, evo, tu je Sebis podigao večitu kuću za života, to mu je supruga divna, Sima je bio malo mlađi, ali još se ne da, još uvek živa, baba je umrla 16. Nažalost. Tu su mu i ostala braća iz Podelbine Stojanovića, jer ovde ti Muškatovčani od prababe, bilo je pet brata, evo, tu mu je i najstariji njegov čiča, Čedomirov sin, zvao se Danilo, on je 920. rođen, a tu je i Ljubinka, Ljubica, njegova žena, da, da. Sad idemo u potrazi za prababom kraljicom, da vidim. Tu je Dušan i njegova žena. Da, Dušan, malo mlađi sin, drugi po starešinstvu, po rođenju. Najstariji je ipak Danilo. Tu su i oni sa ženom Dušan i Zorka. Eto, to je ta generacija. A ovde, Jelena, a to su Kitanovići, to nisu Stojanovići. Idemo da pronađemo prababu, pažljivo samo ovde, prababu kraljicu da pronađemo. Sima će da me odvede, on zna gde je prababa. A ja prvi put nalazim, evo, to je najmlađi brat Vladimir, ja? Najmlađi. Vladica. Aha. Tu je počela baba kraljica. A tu je i prababa kraljica, je li sačuvana ploča? Nema ploča. Nema ploča, je li upisano ime, trebalo je. A evo je ploča, pa ima, samo mnogo je ovaj. Samo je to odavno, 80 godina više. Ne, ovo je Vlada, Vladimir, sahranjen, 67. A ovo je Jovica i njegova žena Mirjana. Međutim, prababa kraljice nema to parče kamena, nestalo, kao što vidite. A ima negde tu, a? Kaže da je tu negde bila, ali sad... Evo, ovde ima neko spomen kamenje, ne znam. Tu je bila, ali niko ne mari za babu, a? Za prababu niko ne mari, što nije lepo, naravno. Evo, ja sam došao da pronađem to spomen obeleži, ali koliko vidim tu, ovo liči na spomen obeleži. Morat ću ja da dođem drugi put da to podignemo, da bi videli da li ima nešto. Nije to spomen kamen. A šta je? Mali kamen bio. Mali kamen bio. Pa da, ranije su se mali spomenici radili, ali za sada je neuspešni pokušaj. Ako budemo pronašli, mi ćemo opet da se ovde pojavimo u potrazi za prababom kraljicom.